I pozdrav svima ljudi, danas igramo PUBG. Inače ovu ideju mi je dao drug da snimim, tako da sam rekao što da ne, možda bude dobro. E sad, imam jednu dobru i jednu lošu vest. Dobra vest je da konačno imam novi telefon koji je jači od prethodnog i ne bi trebalo da se dešavaju bugovi, krešovi i te takve stvari. Izvinjam se zbog ovoga. Znači, ne bi to trebalo ništa da se dešava. Tako da... sve u svemu, ali problem je to što ja nisam uspeo da učitam stare svetove iz Minecrafta, tako da neću da mogu da nastavim ona preživljavanja, iako je jedno bilo sranje, ali dobro, tako da ću da moram da počnem novo preživljavanje. Ako se slažete, ostavite like na ovom videu, šerujte ga i subscribeujte se ako hoćete. Naravno, s njima ću još i PUBG i još neke razne igrice za telefon, tako da ako vam se budu svidjele, palite like. Da ovo pomerim dole u ćošak. Ne znam da je. Samo ću iskočim posle. Inače, najmanja brzina je ovde 126 km na sat, tako da ne mogu sporije da idem. Ispod mene što? O, ne! I otvaram se, pa da branim. Ništa, idemo po ove kućice da lutujemo, da se opremimo ako mogu. E sad, ja sam malo noviji za PUBG, tako da ne znam šta sve ima u njemu, ni koje puške sve ima, ni šta se radi skoro u njemu. Sve što znam jeste da je igrica online pucanje, tako reći. Nadam se da niko nije sletao ovdje pored mene. Jer iskreno ne želim odmah da dođem u borbu s nekim. Ništa na ovamo, pošto mi je to najbliže kuće. Da lutujem. I u zonu sam taman. I naravno da se ispred mene pucaju. Vidim koja bolji nišan ima. Sve ovo mi nikako bolje. E sad, ja ne znam ovdje kako se ulazi u first person i da li to može. Tako da, za sad ću da igram u trećem licu.
Neću si menjam puške za sad. Samo se nadam da neko neće da mi ode uleti i da me ubije samo. Ja sam tek sad shvatio da ja nemam pancir. Inače, ako ne budem nešto previše pričao, da znate da se fokusiram da me ne ubiju ili kad lutujem nešto da vidim šta je tačno. Molotov. E, sad možda pričamo. Pravo ispred mene. Ne bi bilo dobro sad ulazim u borbu. Bez... Ajde bre. Mi to treba uopšte. Ovo mi ne treba. E dobro, sad možda se tepamo. Prvi kill za ovu epizodu, mislim. Ajde, da uzmemo naočare njegove. Vidim gde je zona samo. Ništa, idemo polako prema centru. A više ova nema skup. Nisam to znao. Ma, produži dalje.
Inače, ove bombe ili airstrike, šta je već, toliko su glasne da kad nosim slušalice i igram igricu, uši mi pucaju. Ako vam se bude svidao video, upalite like, share and subscribe. Polako ka centru. Jer ja u većini slučajeva umrem od zone. Jako sam ovu igricu tek skinuo juče. I prva igra je bila pobeda. Sa preko 10 kila. I na teži način sam otkrio da postoji ghillie suit, maskirno delo u igrici. I to je toliko dobra stvar, plus snajper, znači OP. Inače, ako se pitate što gledam okolo, gledam gde je avion. Ako baci airdrop. Video sam to đubre jedno. Ajde da popijem jedan Red Bull. Inače, ja još ne znam celu PUBG mapu. Tako da ja skačem samo namo gde znam šta ima i kako izgleda. E sad, ja ne znam da li ovdje ima fall damage, kad skočiš sa velike visine. A bre, ovaj će crkne da je ovo pravi život ovako da se igra,
Mislim da bi neko crko od ovolike energetska pića. Jer realno bi, zato što to je poprilično štetno. Ali mislim, ne možda, ne kažem da ne valja, nego da jednostavno nije dobro za organizam, ali je ukusno. Zašto ja uopšte pričam o ovome? Ovo treba bude gameplay i da bude interesantan. Gde si sad, bre? Baci mi nešto. Znači, grafika u ovoj igrici je ekstra. Samo što mi jedna stvar... izgledalo je kao da je pao. Samo što mi jedna stvar smeta kad nišanim ovako. E, ovo. Što ne vidim ništa od trave. E, ono će privuče pažnju. Da popijem dva, u slučaju da uletim u borbu da mogu odmah da se regenerišem. Ništa, izlutujem one kućice tamo. Gde si? Au. Ubijem nekog s Thompsonom. Mi nije bilo toliko teško. Gde? Ništa specijalno. Evo ću ti uzem modelo. Ovo je pumparka. Ono me zezaš. Shit! Ne
Tu bre crkni. E, ti si već imao nešto korisno. Je, ti gani da štiti guzove. Ajde, gdje nišam sad spora. Nešto će da uzemo i ove. Ubijače bola. Ovo, a mislim da je helmet level 3. U, 50 metka. U, airdrop. O, to je onaj veliki medkit. Dobro, dobro. Korisno. Mislim da me je video ovaj kog sam ubio, ali da nije stigao da reaguje. I koliko ovde metka sad imam? Celi 30. U, ima onaj veliki medkit. Municija, municija, nemam mesto više. I pravac u zonu. Da li ima pištolj? A imam. Još 7 ljudi je živo. To je još 6. Bukvalno centar zone, nema nigde mesta se sakriješ. Još petoro. Izvinite. Izvinite zbog toga, drug me je zvao na brzinu. Ne me pita nešto. U, još 4 su živi. To je poprilično loše. Jer sam ja mogu da umrem sad. Yes. Sve kupi. E sad, Thompson, žao mi je da te... U stvari neću uzijem AVP. Šta će mi to? To mogu da uzmem samo ako...
ovo, ako bih imao gilicut. Ne mogu da pričam više. Previše čuvam sestru. Pa sam počeo da pričam ko ona. O! Da li je došao pucaj? E sad, ili imaš gilisut, ili te ja ne vidim. Znaš, pre ovo drugo, ili se pucaš s nekim drugim. Vidi, ja lepo dodam. E sad, dva živa plus ja. Ako bi oni mogli da se pobiju, to bi bilo perfektno. E bre. Up. E, ovo nije trebalo da uradim. I sve kad mi neko priđe sleđe i samo je rokne. Save Pales nešto. Jer AVP ovdje je mnogo jak. Kad te pogodi. On mislim uzao sam Vest 3 i Helmet 3. Tako da ne bi trebalo da bude toliko. Da budem toliko ranjiv. Ali ću ja ipak da uzmem ove. I Goranu jednu da popijemo. I na maksimum. Sad se bukvalno ovdje samo šetam. Čini mi se, op. Mora se bre sretnemo međusobno. I jau. Vidim ipak ima neko ko kuće ovde. U zonu. Još. Shit! Da se pi... Beži, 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 beži. Samo beži. Ajde, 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 brže, brže, brže. Če da mi dođe ovde, će me ubije. Ne vidim, nisam ga vidio gde je. A ima nešto jako. Pa mora dođeš na mama. Uuu, ili ja moram na tamo. E sad, čučni, kroz travo ovde, pucam odavde, ovamo je, ovamo je, ali ga ne vidim, gilisut mora da ima, legni, jebi ga, gdje je bio, au,
Dobro, drugo mesto nije loše. A moglo da bude prvo, ali ne veze. Nadam se da vam se svidjela ova epizoda. Traje pola sata. Tako da uskoro će novo Minecraft preživljavanje. Sad predložite mi ime dole u komentarima za Minecraft. Stigli smo. Šta smo stigli? Nema veze, stigli smo nešto. Tako da. Level up. Odlično. To je to za ovu epizodu. Nadam se da vam se svidjela. Izlazi čim sam je završio. I vjerovatno ću sad i da snimim Minecraft. I možda ću da ga izbacim neki drugi dan. Da imam snimljen samo. Ali možda, ne znam baš. Tako da, pozdrav svima ljudi. Vidimo se u nekom drugom videu.